Ja prvo želim da se zahvalim gospodinu Borisu Huzjanu koji je danas ovde i sa kojim potpisujemo važan ugovor za naše dve zemlje i važan ugovor za građanke i građane naše dve zemlje, posebno oni koji koriste automobile i koriste autoputeve kako u Srbiji, tako i u Hrvatskoj. Mi smo pre početkom jula pokrenuli proces integrisane naplate ili interoperabilnosti između Srbije i Severne Makedonije i moram da kažem da već imamo fantastične rezultate. Imamo preko 12.000 prekonfiguracija, što znači da ljudi kada im pružite šansu da koriste nešto, naravno da to koriste, znači preko 12.000 korisnika naših elektronskih tagova, odnosno tagova za elektronsku naplatu putarine, mogu sada da ih koriste već u Severnoj Makedoniji i svaki dan imamo oko 1.000 novih koji se prebacuju na posto vrše prekonfiguraciju svog taga. Sada ćemo imati od septembra meseca, nadam se to, i sa Republikom Hrvatskom, tako da će svi oni koji imaju tagove, koji su srpske tagove, moći bez ikakvih problema da prolaze naplatne rampe u Hrvatskoj, kao i oni koji imaju tagove iz Hrvatske, moći će da koriste, da prolaze kroz autoput, kroz srpske autoputeve, bez ikakvog čekanja, koristeći elektronsku naplatu. Takođe želim da se zahvalim i mom kolegi potpredsedniku vlade Hrvatske Olegu Butkoviću koji je podržao ovaj naš zajednički projekat. Ovo je dokaz kako zajednički možemo da rešavamo probleme, kako zajednički možemo da kreiramo budućnost i sasvim sigurno ćemo u narednom periodu imati nekoliko novih zajedničkih projekata. Naravno i Tomi Žigmanovu koji je zaista uložio ogroman napor poslednjih meseci da napravi mostove saradnje između naše dve zemlje i to pokazuje kako možemo da radimo i kako sami možemo da uređujemo svoje odnose. Kada sam u januaru bio u Briselu i razgovarao sa Evropskom komesarkom za transport, kada sam joj pokazao ovaj model integrisane naplate, ona mi je rekla pa to je nešto što mi nemamo u Evropskoj uniji, što nama treba. Tako da evo, možemo mi eto u ovom regionu sami da uradimo nešto što očigledno neki bogatiji od nas nemaju i da pokažemo da mogu neki drugi da nauče nešto od nas. Saradnja Hrvatskih autocesta i Puteva Srbije bit će naravno ne samo kroz integrisane, odnosno zajednički tag, ona će biti kroz razmene iskustva. Jednostavno želimo da jedni od drugih naučimo, možemo mnogo toga da naučimo jedni od drugih i da naprosto učinimo da bude bolje za sve one koji koriste puteve u jednoj ili drugoj državi. Tako da hvala svima koji su učestvovali u ovome. Mi nastavljamo sa integracijom naših tagova za elektronsku naplatu. Mi u Srbiji imamo oko 700.000 korisnika elektronskih tagova. Ima ih više nego što ima onih automobila koji plaćaju putaridu, kako se to kaže, popularno kešom. Ali kao što možete da vidite na naplatnim rampama, nikada nemate gužvu tamo gde su elektronski tagovi, a uvek imate gužvu, pogotovo leti, tamo gde se plaća putarina gotovinom. Što samo govori o tome koliko je brže i bolje koristiti elektronske tagove. Mi smo odlukom vlade od 1. aprila prvi put uveli dve cene putarine, nižu cenu za one koji koriste elektronske tagove i to se pokazalo dobrim jer smo takođe više njih počeli da uzima tagove jer na taj način naprosto stimulišemo ljude da koriste ovaj vid naplate. Tako da pregovaramo i sa Bosnom i Hercegovinom, sa oba preduzeća, iz Federacije i iz Republike Srpske. Pregovaramo sa Crnom Gorom, sa Albanijom i sa Grčkom i ja verujem da ćemo u narednom periodu imati potpisane ovakve ugovore sa svim ovim zemljama, a što naravno znači da će i oni koji imaju hrvatske tagove moći da prolaze kroz sve ove zemlje, jer ćemo svi zajedno napraviti jedan sistem u kome neće biti čekanja i u kome ćemo omogućiti ljudima da ukidamo barijere i da brzo prolaze. To je ono što je naša politička poruka. U ovom regionu želimo da ukinemo sve barijere koje možemo, želimo da omogućimo ljudima da lakše rade, da lakše putuju i da naprosto lakše sarađuju, jer to je budućnost ovog regiona. I još jedna poruka na kraju, mislim da kao što smo na ovaj način nešto uradili pre nego što smo to dobili iz Evropske unije, da možemo zajednički da rešimo mnoge probleme i da pokažemo da sami možemo da uređujemo naše odnose i da pokažemo da sami možemo da živimo dobro, da međusobno jedni druge poštujemo, da sarađujemo i da omogućimo ljudima, bilo iz koje države, da mogu da budu, da konformno putuju kroz obe zemlje. Hvala svima koji su ovome učestvovali i ja sam zaista srećan jer veliki broj naših automobila i prevoznika prolazi kroz Republiku Hrvatsku i sasvim sigurno će, kao i za Makedoniju, što je to se pokazalo dobrim, sasvim sigurno će ovo za njih biti veliko olakšanje, a i nemali broj automobila sa hrvatskim tablicama prolazi kroz Srbiju i to će osetiti, kako se to kaže ovako kolekvijalno, obični ljudi, a to jeste suština svake politike, da radite dobre stvari za ljude i da ljudima bude lakše i bolje.